Koje smo to zanimljive vesti imali iz kripto sveta u prethodnoj nedelji? Pre svega, konačno se desio taj dogovor između Kine i Amerike što se tiče tarifa. Dakle, vidimo Trumpa i Xi, oni su potpisali sada i oficijalno dogovor što se tiče, dakle, trade deala sa Kinom. Sada će, mislim, tarife što se tiče same Amerike biti 50%, što se tiče same Kine oko 30%, koliko mi se čini. Dakle, evo, konačno se završila ova drama, možemo reći, između ove dve zemlje. Sljedeće nam je Evropa, Indija, dakle, opet možemo reći neke velike zemlje. Brazil čini mi se isto da sam video, tako da evo, za sada je ovo odlično, završilo se sa Kinom, čekamo da dođu druge zemlje i da dobijemo potencijalno još dobrih vesti. Što se tiče samoga Bitcoina, imamo sada vest da je Bitcoin napravio 1/3, dakle, svih investicionih portfolija u 2025. što se tiče, dakle, celog kripta. Znači, trećina, možemo reći, novca, odnosno 31% u celom kripto svetu, što se tiče investitora, je u Bitcoinu. Veoma zanimljiv broj. Ja lično sam mislio da je taj broj manji, međutim, eto, 31% je zaista velik procenat. 33% nam je u stable coinima, dakle, čeka se potencijalno ta kupovina, čeka se potencijalno dolazak alt sezone. U altcoinima imamo 23%, naravno to su neki manji altcoini, također tu su i meme coini i tako dalje, onda imamo Ethereum, Solano, XRP, dakle top 3 možemo reći alta, vidimo da oni čine oko nekih 10, 11, 12%. Evo, dakle, još jedna zanimljiva stvar. Kažem još jednom, ja sam se zaista iznenadio sa količinom Bitcoina. Činilo mi se da je taj procenat manji. Međutim, svako, s obzirom da nam je Bitcoin dominance oko 65%, ovaj broj zaista ima i smisla. A što se tiče Teksasa, Teksas je odvojio 10 miliona za svoj Bitcoin Strategy Reserve. Dakle, za svoju strategijsku rezervu Teksas je odvojio 10 miliona. Vidjet ćemo kada će oni kupovati, šta će raditi i kako. Međutim, eto, oficijalna informacija je da su oni odvojili 10 miliona. Što se tiče USDT-a, imamo da je supply došao na 156 milijardi. Dakle, ovo je novi all-time high supply-a. Vidimo da se, dakle, printa USDT stable coini, maltene svake nedelje izađe milijardu ili više stable coina. Čemu ovo sve vodi? S obzirom da znamo koliko se i dolar printuje, svakako da se za tog razloga, dakle, printuju i stable coini. Nadam se ja lično da će ovaj novac ući, dakle, kada krene alt sezona, da se to malo pogura, s obzirom da još nismo imali tu alt sezonu, tako da vidjet ćemo šta će se ovdje tačno desiti. Međutim, eto, printa se, možemo reći, slobodno u velikim količinama. A što se tiče alt sezone i, dakle, Bitcoin, Ethereuma, ajde malo da pogledamo i stanje na samom marketu. Imamo da nam je Bitcoin sada stabilan na nekih 107-108 hiljada. Jučer smo imali, dakle, malu probu na nekih skoro 109 hiljada. Malo smo se sada odbili, držimo se na nekih skoro 108 hiljada dolara. Sada Bitcoin je stabilan, imali smo ovaj sideways, dakle, bilo je izuzetno malo volumena. Da li ćemo probijati, ići na all time high, vidjet ćemo. Ukoliko krenemo dole, svako da je ovo neki resistance koji treba gledati neki veći. Naravno, prvi nam je na nekih 103.000 dolara, čini mi se, nakon toga 100.000 i tako dalje. Ajde da pogledamo i BTC.D, dakle dominance, da vidimo gdje smo tu što se tiče samoga dominance. Dominance je, dakle, manje više isti, 65,5%, nema ovdje nekih velikih razlika. Kada vidimo da krene dole, očekivat ćemo alt sezonu najavljivati, ali za sada zaista to se ne vidi. Što se tiče Ethereuma, to nam je drugi najbitniji asset, dakle, što se tiče same alt sezone. Ethereum bi trebao da se, dakle, probudi. Vidimo da smo imali i mali proboj Ethereuma jučer na nekih 2520, sada opet imamo odbitak, s obzirom da nam i Bitcoin pada, dakle, Ethereum nam je opet malo sada pao. Tako da, evo, ovo su bile neke zanimljive vesti, pratimo sve što se dešava. Ukoliko vi imate neku zanimljivu vest ili ukoliko želite da podelite vašu vest u komentaru, napišite nam slobodno dole.